Novog Zelanda ekipa. Srna, šta smo stavili ovde sve? To je tajna. Tajna? Tajna, da. Dobro, recimo, nešto da kažemo. Pa ima pešu na kraju, a ribe ima 5-6 vrste. Koje? Pa ima deverika, karaš, šaranzom. Nema protivnici, ne čuje. I još nešto. I još nešto. I još nešto. Čemu se nadamo? Bitno je učestvovati. Važno učestvovati. Da. Nije, ja i družiti znam, se, evo, ja znam ove ljude ovde. Pogledajte generacije, pogledajte penzioneri Tigrovi. Tu je Žarko, tu je Zoki, tu je Crnja. Pierre de Coubertin više ne postoji, važno je pobediti. Mi smo pobedili. Mi smo već pobedili. Mi se već pobedili. Zanite što smo učestvovali, smo već pobedili. Vidim da se mezi dobro. Mora. Kako kaže Piroćanci, da se ne ispuštimo. Ovo je Srna, je li tako? Da. Dobro, jeste do sada osvajali neku nagradu. Prvi put učestvuje. Prvi put. Debitanti. Da. Pa Zora Rančić i Boško Svetković i Fića mi ne izgledaju kao debitanti i Crnja. Ne, i ovaj gospodin tamo. Debitanti su prvi put ovde na takmičenju. E su oni kontrola, savetodavci ili šta su? Savetodavci. Ovi. Su se mešali. Zoki Rančić i Boško Svetković. A Meraklije. Da. Bez Crnja ne doveše ništa. Hvala. Crnja? Uvek, uvek. A Crnjer savjetuje ili on samo mezi? On samo nadgleda. Dobro. Takvih u Srbiji ima najviše.